갈게요. 너 좋아 봤어. It's less court. 잠깐만. It's less court. Ne obraćajte pažnju na tamo neke Zoricu, Anabelu, David Darban, Tomator, Djedu, to su kada u njihovim osobinama i reči. Evo ti papu šta. Hvala puno moje podršci što je poslala jer mini tortu. To je do sad što sam video. I čestitke. I čestitke. Hvala, pozdravim vas puno. Ovo je bez polo. Bazin je od moja hvala vam na svemu. Znači da mi to sve što mislim, najviše bi znači ove čestitke u suštini znam da me podržavate, da se niste odrekli Lune, to su za neko rekao da ovdje odrekli Lune i te neke dezinformacije tipa za narodne to. Što si dobro sve, Dio? Da vam obe na predek, a? Veće praznik svima prenove, ovo je vrhun sve to. A gde je Aladin? Ima li Aladina? Karlito, pusti, pusti, pusti! Razbor je se sultan uzio verziju da čuju. Obožavam to, bezbo. Da, jedno razbor je se sultan, pa čuju. Da se zahvalim mojim sestrama na sarmi, na balderima, na paprikama. Hvala vam puno, mnogo mi znači. Poželio sam se vaše hrane, tako da eto, da mogu i za drugari da probaju da... Da ne bude da su samo balderi dobre, nego da probaju sarme. Probajte sarme, obavno. Pričao. Svi su od mene takođe na boli kurac. Jedno dobio spavi kod ostaje do godine. Dobro, ovo ćemo postaviti. Sjećam na jedno. Hvala, mače. Si zadnjeli? Si živi, zdravo, pa ja sam uvijek zadnjeli. Si dobili sve nešto lepo, jel? Da, daj meni postaviti. Evo, počestitke. Daj ti ovo, krpi, evo. Poda ću godinu da ostane. Majko, zme. Da! To, pojataj ga! Edo! Edo, kad ostaš ti do decembra? Edo, kraj, tvoj! Kad ostaš do moje godine? Ima i sve, nemam. Jeli? Šta je to? O, Edo Šmekjer, ono, a, Najken. Odličan si, zato biti da nije... Ovo je najrčin. Senički, senički. Senički. Moguće da su naši ovako dobro. Evo ti i ovde čestim. Se nisam, redom sad ćemo. Ima tu i mensurovih neki... Zago, možda mi je ona poslala, da nije, a? Rekla je da pošalje. Uzmite, poslužite se. Jebem ti šta je s ljudima, pa neću godinu.
Hvala ljudi. Da, da, je, to je taj suđuk pašuta, to je. Pa verovatno daj da, da, mu, da mu to... Mensi, evo ti još imaš kod mene. Moje, moje su vam iđe. Aha, par. Gdje? Jesu to još neke mesurovi? Nisu, nisu. Sve naše? Da. Ha? Ha? Evo, mesur. Da im od porodice tvoje ima? Ima, ima, aha. Mesur. Evo, ovo je. Mešali mesurovi tvoje? Da, da. Ima od porodice, gdje je ona velika? Pozdrav za familiju iz Travnika. Vidimo se u Travniku ovog leta. To je sestra, evo. Mhm. Jasno ježi, kada?